Ove nedelje su u organizaciji Kola srpskih sestara Svrljig otpočele radionice u okviru projekta Ženski kraljevski rad. Realizacija projekta trajeće do kraja godine, a održavaće se po dve radionice nedeljno, utorkom i sredom, na kojima će učesnice imati priliku da nauče dosta toga o ručnim radovima ili pokažu ono što već znaju. Mirjana Dodić iz Kola srpskih sestara rekla je za televiziju Laser da su u ovoj organizaciji zadovoljni dosadašnjim odzivom zainteresovanih. Kolo srpskih sestara je uradilo jednu radionicu gde su se priključile puno žena za izradu i obuku heklanja, poentlesa, uz sufinansiranje opštine Svrljig. Nadamo se da će da nam se priključe još više žena iz Svrljiga i da učestvuju u ovom našem radu i druženju. Tokom realizacije radionica poseban akcenat biće na pointlessu, kao jednoj od najcenjenijih tehnika izrade ručnih radova. Kraljevski rad, poznati kod nas kao pointless, je specifičan po načinu izrade i svojoj lepoti. Mi smo se ovde okupili da naučimo. Ja sam zadovoljna odazivom žena i nadam se radionica je još uvek otvorena, zainteresovani mogu još uvek da se jave. Radionica će raditi utorkom i petkom od 18 časova u prostorijama parohijskog doma u Svrljigu. Prijava za učešće u radionicama moguća je i u narednom periodu, a materijali i pribor za izradu ručnih radova su obezbeđeni.